Kako prenosi glas Podrinja, Pažljivkova pravila pokazala su se kao dobar materijal zahvaljujući kome učenici mogu da se upoznaju sa pravilima bezbednosti u saobraćaju. Direktor osnovne škole Nikola Velimirović, Nenad Jović, kaže da grad pokazuje da brine o učenicima i kada su u školi, ali i kada izađu van nje. Postoji inicijativa u Masarikovoj ulici ispred tri velike škole, muzičke, ekonomske i osnovne škole Nikola Velimirović, gde se pokušava zajedničkim snagama da se malo uspori saobraćaj i krene pažnja vozačima da se tu nalaze velike škole sa mnogo dece koja svakodnevno prelaze preko pešačkog prelaza. Apeluje se zato na vozače da sami koriguju svoje ponašanje u toj zoni kako ne bi bilo neophodno postavljanje ležećih policajaca. Edukacija i učenje o bezbednom ponašanju u saobraćaju glavni su cilj ove aktivnosti, istakao je predsednik Skupštine grada Šapca Nemanja Pajić i dodao da su urađene do sada mnoge studije u saradnji sa direktorima škola, a sve to sa ciljem kako bi deca bezbednije dolazila do škole i što bolje poznavala pravila saobraćaja i ponašala se odgovornije. Ono što je važno je to da je ovo dalo rezultate i na sreću već duže vreme nemamo ni jedno nastradalo dete u saobraćaju. Ova aktivnost provodi se u okviru Evropske nedelje mobilnosti, koja traje od 16. do 22. septembra i promoviše održive vidove kretanja.